Možeš odande, u miru da bude i ovaj će još kontrolišat put i ovo iško. Evo, viš koliko puta da kontrolišeš. Da on ne bi obišli zavezao. Tamo je ona, kako zove, fazanerija. Evo ona, tamo mala, štala. Još da ne tri. Prošao u žutu. U žutu živi. Jel ima štala tamo? U balinsku zastavu jeveni, balinsku majku. Rapni bocin. Daj to kurča neke vidimo. Kući! Nema gaža! Čuvaj obraz.